Obnova kanalizacione mreže bila je neophodna jer je zbog dotrajale instalacije često dolazilo do zapušenja i izlivanja fekalija. Pa bila je preko potrebna zato što je kolektor bio začepljen zbog filtera i mehanizma za prečišćavanje otpadnih voda koji je bio ispod naselja Novi Badovac koji nije funkcionisao, tako je došlo do prelivanja šahti i kroz lokalni potok išlo sve do Gračanice. I direktor opštinskog odeljenja za urbanizam i zaštitu životne sredine Dejan Jovanović slaže se da je nova kanalizaciona mreža bila preko potrebna stanovništvu ovog sela nadoma Gračanice. Sve fekalne fekalije iz Badovca idu trenutno u poljoprivredno zemljište, tako da je ovaj projekat bio veoma neophodan za Badovac. Vrednost ove investicije iznosi 27.000 evra, a sredstva je obezbedila opština Gračanica.